Njeni snovi nisu veliki. Želja da jednog dana zaigra i zapeva na daskama koje život znače, njen je jedini cilj. Put ka ostvarenju svog sna da jednog dana postane glumica jeste obrazovanje. Zato je sve svoje snage usmerila ka ostvarenju što boljih rezultata u školi. Priliku da pokaže sve svoje talente, verovatno Bogom dane, ova 12-godišnja devojčica romske nacionalnosti dobila je zahvaljujući učiteljici. Nama, koji smo došli u prvi razred, priredila nam je baš lepu dobrodošlicu i tu sam ja nekako počela da komuniciram sa učiteljicom. Ona je bila zadovoljna jer uspesi iz srpskog jezika koje sam ja dostigla u drugom razredu, to je bilo, ona je rekla meni čak i kako je to neverovatno, kako tako malo dete zna toliko mnogo. Uloga učitelja presudna je kada je u pitanju otkrivanje izuzetno nadarene dece kao što je Violeta i pružanje svesrdne podrške da njen rad, trud i zalaganje budu primećeni. Pesmica Laj lep ovaj svet, ja mislim da je za nju taj svet zbilja takav bio. Ona je umela emociju da unese u svaku reč. Violetini snovi iz dana u dan postaju java, a toga ne bi bilo da je podršku ne pružaju roditelji i mlađa sestra. Ona zna da se raduje svakoj dobroj oceni i mi zajedno s njom, jer znamo da je svaki njen uspeh i naš. Reči hvale za ovu talentovanu Novopazovčanku imaju kako njeni vršnjaci, tako i predmetni nastavnici i direktor škole. Ona je za mene uvijek bila ista kao i svi drugi ljudi. Meni to ne smeta uopšte, zato što živi u istim uslovima kao i svi mi, samo to što ima malo tamniju boju kože, to nije ništa, pretrda neka velika razlika. Mislim, svako ima različitu nijansu kože. Violeta je trenutno učenica 6. razreda osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, a tokom nižih razreda radila je po individualnom obrazovnom programu za učenike sa izuzetnim sposobnostima.